Nekako bolje osjećaj u životu nego kad imaš neku prepreku, neki izazov, neki strah. I onda to prevaziđeš. Ja sam svašta probao u životu. Što više probavaš u životu stvari, to teže pronalaziš neke nove da probaš. Luka je mlad čovjek i svašta je probao po prvi put. Tipa prvi put da plivam. Vidiš, ne držim govor. Sam pliva. Prvi put peče palačinke. Raj, šta? Kuglanje, hoverboard. Ali neke strahove još uvijek nije prevazišao. A može čak i najveći njegov strah je ovaj. Šta je bilo? Ne, Luka, ovo pošteno. Ne može ništa se desi, Saki je pored tebe. Ajdi samo volan, okej? Okay? Nemoj plakati. Ajdi samo volan. Iskreno osjećam krivicu, mislim da smo forsirali Luku, a da on nije za to bio spreman. I nekoliko godina kasnije sam pokušao opet da ga poguram, ali bilo je bez uspeha. E, super ti ide, super ti ide. Ajde sad. Uži sam! Ne kočite. Krisi? Stani. Neš više kraj, a? Jel nervozno si, nećemo više, a? Ne moramo. I sada je 2020. godina. Godina mogućnosti. Sajk, najgora godina na cijelom svijetu. Ali to nas neće zaustaviti. Zato što se Luka promenio. Osjetim da Luka ima više samopouzdanja, da je hrabriji, da želi da okusi život. I posle nekoliko sati ubeđivanja, Luka je pristao da proba još jedan da vozi kola. Po prvi put sam, uspešno. Treba da se uradi uvod. Ja ću raditi to kao voice over posle. Da, tiš iza, drži, ucu. Jasno. Sinkovanje sa GoPro-om. Jesi spreman? Za šta? Za vože. Ali što si? Da. Ovo će biti zabavno i nezabavno. Što? Kao prvo plakat ću. Stresom, znači sad ću ti objasniti sve. Mnogo je da stani, zašto ne mijenjaš brzine? Nije upanja sad ništa. Još... Oh my god. Ne možeš više napred. U životu nisi imala ovoliko mesta. Gledaj, ovo je stvar. Znači ono možeš kolo igrat. Ajde, vidiš se prvo. Ništa, znači veruj mi, ja sam sa 9 godina učio da vozim. Isto na njivi i vozio sam peglicu. Kaj idem ga napred, ajde. Opa, idemo, sad možda pustiš kočicu. Znači auto kreće samo kad ti daš gas. Prvo je sad, znači neće ti se ugasiti, neće ništa se desi. Samo prvo da daš gas. To je dovoljno. Okay, i što ti dobro ide? Bravo. Opa, idemo! Bravo, Luka. To je to. Znaš te tamo rupe možda prvo da izbjegneš, aj ne moraš da izbjegneš. Izdržat će auto. A? A? Šta kažeš? Vidi dron nas prati, vrat. O, aj probaj dal gas, daj malo gas. Aj Luka, 250. Dobre, ne, sve je okej, okay, sve je pod kontrolom. Dobre bilo, vrate, ovo nisam očekivao. Jeste mi očekivali? To, Luka, bre. Slobodno, znači neće biti ništa. Čak i ako ne kočiš, on će sam da uspori. Ako da slobodno. Slobodno. Nice, vrate, ja si zanadio skroz. Pazi, ovdje malo rupa. Znači... Mala rupa. Super ti ide, Luka, brate, dobar si. Ajde do 50. God sam brzim, da li ovdje? 50. Još mala rupa. Nema veze, neće biti ništa. Bravo, Luka. Opa, bravo. Wow. Zabavno. Ili jeste, a? Aha. Znao sam, nije tako strašno, a? Luka, vrate, reali vozač, gledaj ga. Evo, i već ćemo postati. Bićeš taksi. Stani. Dron nam je stao zbog nekog razloga. A što ovako je? O, Luka, dobar si. Šurikvrc. Sad i ja učim tako radim. Evo, ovom brzinom idi. Skrenu levo, onda idem ono. Okay. E, sad ovom brzinom idi. Okej sam. Tako, idi lijevo. To. Bravo, malo te levo. O! Ne, okej. Wow, prosto. Dobro, sad stani. Rikvrc prebaciš tako samo što prebaciš na R. Tako da sad polako. A, ovo nemoj dvije.
Ja mislim da ne može se njega da premo. Okej, okay, pa vidim, okej, okay, ali tako ne vidim, samo vidim. Ekstra. Super. Možda koristiš, brate, drona kao kameru. E, hvala. Slobodno. Slobodno. A, brate, bojim se ima tamo niš za nas. Čekaj, samo sekund, da ja samo zamenim bateriju. Pa nema više baterije. Pa ne, imam ja 6, 4, 3 baterije. U, evo ga jedan sam. Pro driver. Polako, polako daj ga slovo. To ono spori. Kuči se, kuči. No, daješ gas. Kučimo. Bra. Još malo moš. E, kuči. Sad motaj lijevo i daj gas. Bravo. I sad ispravi. Wow. Ispravi. Kako se utisiti, Luka? Pa ne znam šta baš da utisiti znači, ali ono, čini mi se dobro. Sviđa mi se kako ono vozim. Ja samo gledaj na put, ne moraš da gledaš u nas. Prvi put voziš, bilo bi dobro gledaš napred. Opa, super voziš, brate, ja se znam. Ovo je bolje, ovaj. Ono pređe rampu. Ja ne moram da Luka ovako dobro vozi. Bukvalno ja. Slozak, kako si se pre boja. A na početku si imao ono malo kočnicu, nisi smel. Gle sad ono ni ne pričaš s nas, samo uzeš kola. O. Ne. Šalim se, ne možeš da ne se. Što je to ovako drži na hitu? Zašto ne, imam za šta drugo da se uhvatim. Moraš tu desno. Stani, kuć. Stani, moto je pun desno. Tu možeš ići u rikvrc. Rikvrc. Sam je prebacio rikvrc. O, pip, pip. Okej, to je loše. To je kao senzor, ali on vidi travu. Da. Nije to ništa strašno. Nekako tako ja. Mislim da će eksplodira. Sve će eksplodira. Koja faca luk. Me još smešiš da vas dvoje imate istu furu. Ovo je toliko advanced, prvi put lik vozi gledam na dronu, brate. Polako. Još malo ide. E sad možeš ići desno. Bez pojena. Da. Ajde, daj gas. Sada? Daj gas, tu naski. Znala sam što reći. Nije ovo Lamborghini, ali opet bit ćete zimio. Tu, pici do kraja pici. Pici do kraja. Luka je prsni ono na staklo, prema sebi. Ne, to je dole. Prema sebi. Wow. Što si konji, brate? Isprskao si njega. Drži, dugo. Goco, šta misliš o ovom svemu? Baš dobro vozio, iskreno. Dete od 11 godina. Znači ja ovak nisam vozila sa 18 godina. Svaka čast, Luka, bio si bolji nego ja prvi put. Jako sam ponosna na tebe kao tvoje starije sestra, svaka će čast. Jako krenuo, znači misli se da je potres mozga. Još ja ovako, pošto nemam za šta da se držim, ako sam gurnula prste ovde, neko sam kad imaš pored glave. Pa onda ću otići napredno, ovako sam sebe naš blokirala. Tako da sam skoro slavno prste, ali dobro, nema vez, dobro je to. Ja si isto boja koji je jeca, znači ono... Ali znao sam da Luka je ono gamer, jesi igrao neke trke neke? Da. Na početku ono se boja, ali onda pozvao, nice. Što najgore, ovako bi ti isto bilo i prvi put, da si imao hrabrosti samo. Ali dobro, tamo imaš menjenje brzine, dosta je strašnije. Da, to je bistvo stara Mazda, brate, skoče, ono 3 metra. I sljedeće auto koje vozimo je Jeep. Jecin. Sada? Hoćemo. Što? Da voziš i Jeepa i Jecinu. Jesi imao Jeep? Znači, ajmo, ovo malkice komplikovanije. Ali se trebaš vezati, namesti sedište. Isto ti je ko automatik, samo što ti menjaš brzine. Čisti je princip. Kvačilo ti ko služi da... Sam kako radi. Znaš. Lako. Sve ok. Sad pritisni kvačalo. Baš, znači najsporije prava da pustiš kvačalo. Možeš ti uradiš pa si onda gledati kako ti uradiš, da je da kontam. Ne, čekaj. Ajde, može. Mogu ja da probam da ti ovisi kako meni sakije višnjava. Polako. Minjaš, razumeš. Ajde.
tako, zvuči tako lako, ali zapravo nije tako lako. Ajde, ali... Bum, se daži. Neće ništa biti, neće ništa biti. On se neće. Pusti kvačalo, pusti kvačalo. Dobre, idemo! Bravo, Luka! Brzo, pricim kvačalo, ja ću da prebacim u drugu jednu pusti kvačalo. Pricim brzo do kraja. Pricim ga do kraja, pricim, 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 pricim. Sad daj gas, gas i puštaj. Gas. Idemo druge brzine! Uhuhu! To, care! Sad ne moraš sad ovako vozi, to je to. Opa! Čitaj! Zato i napravljeno. Ovo će biti mnogo teže da okreniš šurikvrc, ali ja sam već zadovoljan. Ne moraš im da okreniš šurikvrc. Ne želiš, ne želim i ja. Spica kvača ti ubacim u prvu. Spica do kraja. Aj sad polako lijevo pa ono rikvrc. Ovo, to mi se nije stilo. Ovo je bilo zanimljivo. Dosta je bilo, a? Da, neću vas. Ajde, ime je. Gasi, molim te. Uuu, ime je bilo prezanimljivo. A, smo se jitovali sada, brate. Ojio. Stresno je bilo, a? A. Da, nije stres. Zadovoljno što sam išao u drugoj brzini s ovim. Ja bi bio mnogo više zadovoljnije. Zadovoljniji bi bio? Da. Ako bi ono ja zapravo pomerio brzinu, ali i dalje sam jako srećan kako sam uradio. Kad okrenem ja, probaš da promeniš? Ne, bojim se. Da, ja mislim da je dosta, brate. Da. Uf, ajmo, aj ja ću malo da provozam. Dobro?